Prvo ćemo da radimo tuberkulizaciju kod goveda i vađenje krvi i ispitivanje na brucelozu i lekozu, znači takođe kod goveda. Posle ćemo za mesec, mesec i po počinjemo vađenje krvi kod ovaca i ispitivanje na brucelozu. Posle toga idu i koze, tako da ima puno posla, ali svakog meseca radit ćemo i ove aktivne nadzore kod na gazdinstvima na kojima se čuju svinje. Znači to ćemo posle 20. da radimo u tekućem mesecu. Istovremeno radimo svakog ponedeljka i utorka vađenje krvi, uzimanje briseva iz ušnih vena kod svinja i slanje na analizu da bi se ispitalo prisustvo virusa afričke kuge svinje, da bi rezultati došli. To šaljemo u sredu, u četvrtak stižu rezultati da bi vlasnici mogli da kolju svinje posle četvrtka, petka.